Imali ste jedan kolegijum malo pre koji je bio komplikovan, pa sam ja seo na muku ovim teškim pitanjima. Sad hoću malo da popravimo raspoloženje onim što je dobro. Pirotska bolnica ima svoje mesto, ima svoju poziciju u srpskom zdravstvu, veoma ste cenjeni, ovde veoma često dolaze eminentni ljekari, tako da napredujete. Da bi se napredovalo osim ovog kadrovskog dela, potrebna je i oprema. I o tome smo govorili, pa da zaokružimo neke detalje. Pa svi znate da smo prošle godine imali nabavku značajne opreme, mi smo i ove godine nastavili istu priču. Ono što je bitno da je nama FAKO aparat za operaciju katarakte stigao u bolnicu juče, danas stižu tehničke ekipe iz firme koje je dobavljač. Tako je, stižu ekipe koje će aparat namontirati u operacijonom bloku. Trenutno pregovaramo i dogovaramo se sa profesorom Veselinovićem sa očne klinike u Nišu, koji bi došao ovde kao instruktor i uradio prvih desetak operacija. Na taj način bi pružio uslugu našim građanima, a i omogućio našim kolegama. Mi imamo tri lekara oftalmologa koji će nastaviti da rade posao. Koji će moći da rade posao. Oni su radili na takvom aparatu, samo starije generacije. Imamo prazan hod od 2,5 godine, što je nešto što nije za ponos, ali već možemo da kažemo, vratit ćemo se na normalu. Ja očekujem da što se tiče operacije katarakte, bar za ljude u Pirotskom okrugu neće biti ni liste zakazivanja, ni liste čekanja, nego će po postavljanju indikacija da se radi, s obzirom da mi sad nemamo veliku listu čekanja jer je odliv pacijenata bio veliki. Ne znamo koji je procenat ljudi operisan u Nišu ili na drugim klinikama, ne znamo koliko će ljudi da se vrate. Znači, naše službe su dobile, oftalmologija je dobila predlog da odradi analizu liste čekanja koja trenutno postoji i da sve pacijente koji se budu prijavili ponovo upiše, evidentira, ponovo pregleda i da u skladu sa indikacijima i prioritetima krenemo da zbrinjamo sve naše pacijente. O tome smo govorili, samo da podsjetimo na koji način su obezbeđena sredstva. FAKO aparat je da su vrednosti oko 4 miliona, a sredstva je dalo Ministarstvo zdravlja Srbije. Prosto mi je neprijatno više za skener da vas pitam. Skener je u funkciji, svi znate da je on popravljen. U funkciji jeste, ali što se para tiče? Što se para tiče, ostao je dug od 1 milion dinara opština Babušnica i 500.000 dinara opština Bela Palanka. Odnos prema onima koji su skener vam sređivali? Dug prema dobavljačima je samo 500.000 dinara, jer je ostalo smo mi pokrili sopstvenih sredstava, ali na taj način smo, da tako kažem, zarobili neka naša skromna sredstva i to nam pravi male probleme u nabavku neke sitne opreme koje nam svakog dana potrebna i svaki dan se nešto desi novo. Liste čekanja su veliki problem u zdravstvu. Kako je kod nas? Mi u Pirotu liste čekanja bukvalno rečeno i nemamo. Postoje samo liste zakazivanja, to znači liste do 30 dana. Mali problem je bio na ortopediji gde se pojavilo 40-ak ljudi, to je zbog rušenja tendera u nabavci proteza kukova. S obzirom da je sad taj problem razrešen i da smo krenuli da radimo, naši ortopedi u proseku nedeljno urade 5 operacija sa liste koja postoji, što znači da će u relativno brzom roku ta lista od 40-ak pacijenata nestati i očekujemo da kao i prošle godine, otprilike prošle godine decembra meseca, negde nismo imali ni listu zakazivanja, nego je po postavljanju dijagnoze već sledeće nedelje radila se operacija. Očekujem da ortopedija to reši, čekamo sredstva koja treba da nam obezbedi fond i da do kraja godine počnu da se rade i prve proteze kolena, tako da će to biti jedna pohvalna stvar za nas. U narednih 20-ak dana očekujem da nabavimo i vodenu pumpu za ispiranje za endokolonoskopski sistem i da naš doktor gastroenterolog krene da radi polipektomiju. Na taj način ćemo šetnju naših pacijenata ka Nišu i dalje smanjiti, što bi se reklo, na minimum. Što se tiče zakazivanja u ambulantama, zakonski rok od 30 dana se poštuje. U proseku naše ambulante ne zakazuju na duže od 15 dana. Sa novom idejom od 1. oktobra ove godine, znači faktički od sutra, mi već imamo novu organizaciju rada. Nova organizacija rada podrazumeva uvođenje 6-dnevne radne nedelje. Na taj način se maksimalan broj izvršioca prebacuje u prepodnevnim satima, gde je najveći obim poslova, tako da ćemo u službama imati po 4-5 izvršioca u prepodnevnim satima, imat ćemo u određenim popodnevnim smenama po 2 izvršioca, što do sada nikad nije bio, imat ćemo u nekim službama čak i po 2 izvršioca subotom. Na taj način očekujemo da se uvođenjem i eventualno dodatnih ambulanta u popodnevnim satima lista čekanja zakazivanja smanji i da u nekom narednom periodu, čak što više, nemamo ni listu zakazivanja, nego da pacijentima kako bude bila potrebna usluga, tako usluga bude i pružena. Što se tiče jedino zakazivanje,
Neka ideja nam je da na u službi radiologije zakazivanje bude samo za one pacijente kojima je potrebna priprema. Znači, ako treba da se uradi neki ultrazvuk, pa pacijent treba da se pripremi, to bi značilo 2 do 3 dana. Ako to budemo uradili u narednih 5-6 meseci, ja ću biti presrećan, a nadam se da ćete blagodete osetiti i korisnici naših usluga.